dobrodošli. Čekaj da vidimo samo gde ćemo i kako ćemo da stanemo. Kvartet Habanera sa nama danas u emisiji za Beograd. Otvorili svečano nekako ove četiri lepe dame naš beogradski program, naš gradski program. Dobrodošle pre svega. I ovo je svakako pesma koja je obeležila jedno vreme u Beogradu i neke davne godine. Kako se sećate tih godina, zapravo, dakle, iz priča svojih roditelja? Imate mikrofone, svi nema, hoćemo nešto da pomognemo. Sad ćemo. Nema veze, puno nas je u studiju, tako da hoće Milica prvo ili kako već. Mi se sećamo filma. Da, pa više dobro. Više nego tih godina. Da. Ali svakako da te priča to... roditeljskih. I... Jeste, da, kao neko lepo vreme, možda lepše vreme. Tako da, ja kažem, mi se sećamo filma i te popularne filmske muzike koju smo morale da obradimo i da otviramo u tom nekom našem aranžmanu. Evo sada je zvanično da vas predstavim. Dakle, Milica Grujić, zatim Sanja Stojanović, Nina Birač i Šerin Monsuri. Kako ste krenule u ovu četvoročlanu misiju? Dakle, ja ću vas moliti da se smenjujete sa mikrofonom, ali da nam ispričate malo tu vašu priču, muzičku i kako izgleda, dakle, biti kvartet na ovim prostorima, kvartet Habanera. Da. Evo ja ću da uvedem, pa ću da prosledim. Pa mi smo u stvari studirale zajedno, tako je sve to počelo. I počele smo sa klasičnom muzikom, jel, jer smo se za to i školovale. Pa smo onda odlučile da se oprobamo i o nekim drugim žanrovima. Kvartet Habanera postoji 10 godina, jako dugo, tako da ove godine imamo i jubilej, da kažem. Kroz sastav su prolazili razni članovi, ali ovo je nekako najduži, da kažem, najduži sastav, tako da. Je. Eto, svašta nešto imamo u svom iskustvu za tih 10 godina. Ono što je dragoceno i što bi onako, što je ostalo definitivno zapaženo, jeste naš nastup višemesečni na prekookeanskom brodu. Aha. Evo sad može da nastavi koleginica. Dobro, da, iskustvo na prekookeanskom brodu, bili, plovili i svirali. Svirale. Tako je, da. Plovili i svirali i uživali u tome zaista. Višemesečno iskustvo koje nam je donelo onako baš dosta lepih uspomena, što zbog sviranja kao takvog upoznavanja različitih ljudi sa svih kontinenata, što putnika, takođe i članova posade koji su nam bili prijatelji, koji su takođe muzičari. Tako da mogu da kažem da to iskustvo sa broda definitivno primenjujemo i danas. Mnogo smo onako izdržljiviji u sviranju. Tamo treba biti izdržljiv. Koliko dugo ste bili? Tri meseca. Tri meseca. Da. Po nekim beogradskim veoma značajnim mestima ste svirali. Kakva je trenutno situacija? Mogu li Beograđani da vas čuju na nekom od ovih ili drugih mesta? Pa, u suštini, za sada nemam u planu ništa određeno što bi sad mogla da vam kažem. U suštini, mi planiramo da napravimo koncert povodom 10 godina, to je našeg jubileja, i o tome ćete biti još obavešteni, pripreme su u toku. A inače sviramo u jednom od velikih beogradskih restorana svake subote i tako, to je to u suštini. Da, da. Iskustvo sa velikim pevačima, Zdravko Čolić, Sergej Ćetković, dakle, Marija Šerifović, Aleksandra Sedlar, nešto više o ovim, hajde da kažemo, iskustvima, ali, dakle, festival Kustendorf takođe u vašoj biografiji. Ko će da priča? Pa, tako je, sarađivali smo sa zaista brojnim pevačima, uopšte estradnim umetnicima i umetnicima klasične muzike. Tako je bio i Kustendorf sa jednim popularnim orkestrom koji obrađuje takođe ovako jedne popularne žanrove. Zatim definitivno iskustvo sa Zdravkom Čolićem i nastupanje sa njegovim bendom je bilo zaista sjajno. To je bila, da. Da, Marakana 2007. Tako je. Zatim Arena 2009. godine sa Marijom Šerifović, gde smo nastupili kao njen prosto prateći orkestar pod nazivom Habanera, kao što se i naš kvartet zove.
I eto, to bih mogla da izdvojim kao onako baš važne stavke. Također saradnja sa čuvenim kompozitorom Aleksandrom Sedlarom, koji je i napisao brojne aranžmane za naš gudački kvartet. Da. Kako radite, kako stvarate aranžmane za ovakve neke popularne pesme? Mi ćemo kasnije čuti još jednu koja je također beležila jedno vreme u Beogradu i jednu veliku seriju koju smo volili i volimo. Ko pravi aranžmane? Konsultujete se zajedno? Kako to izgleda? U suštini, mi ne pišemo same aranžmane. To za nas rade drugi. Sjajno. Da. Mi uvek imamo, da kažem, ideje šta bismo volili da sviramo i šta smatramo da bi ljudi volili da čuju. Nama je najvažnije, mislim, evo, Nina je rekla da između ostalog Aleksandar Sedlar pisao za nas aranžmane, naš prijatelj Ivan Knežević i tako, mnogobrojni, da kažem, jer mi imamo dosta veliki, širok opus, što bi se reklo. Imamo jako puno programa, to hoću da kažem. Tako da, nama je najvažnije da mi volimo tu pesmu koju sviramo, jer na taj način možemo da damo svoj maksimum i da podelimo tu energiju sa ljudima koji nas slušaju. Eto, to nam je najvažnije. Šta se dešava sa klasičnom muzikom? Jeste napustile? Jel negde svirate i dalje? Kakva je situacija? Pa, sviramo. Evo, Nina je radi kao član Srpskog narodnog pozorišta. Da, ona u Novom Sadu, da. Svaka od nas je imala neko iskustvo sa, mi nemamo, da kažem, stalne poslove ovde u orkestrima, ali svaka od nas je imala iskustvo u nekom od naših orkestra. I sad kad se osvrnete unazad, taj hrabar potez da napravite četverac, odnosno dakle kvartet, je li si isplatio zapravo? Dakle, kako se u Srbiji živi od ovakvog posla? Pa kako da vam kažem, definitivno se isplatio zato što mi uživamo u ovome. I to je neprocenljivo. To nijedan novac niti bilo šta ne može da nadomesti. Da li se u tom smislu, da li može da se živi, pa ne znam šta bih vam odgovorila na to pitanje, ali nama je definitivno, mi to nismo ni počeli da radimo zbog novca u krajnjoj liniji. A doći će na kraju. Nadamo se. Svakako. Slušamo za kraj našeg razgovora Otpisane. Tako. Još jedan drugačiji aranžman ove numere koju svi znamo. Ja ću vas sad ostaviti, vi ćete se opet pozicionirati kao malo pre i uživamo u vašoj blagotvornoj muzici. Dakle, još jednom da vam predstavimo kvartet Habanera, Šerin Monsuri, Nina Birač, zatim Sanja Stojanović i Milica Grujić za vas u narednim minutima. Uživajte. Hvala.